Matej Periš nestao je pre gotovo dva meseca, a potraga za njim i dalje traje. Od 30. decembra do sada mnogo ljudi se javilo da pomogne, a javio se takođe i čovek iz Slovenije koji Splićanina traži uz pomoć kristalnog viska i koji tvrdi da se on nalazi u Žbunju u Travničkoj ulici. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Podsjetimo, Periš je nestao tokom izlaska u Gotik. Srpska policija je rekonstruisala njegovo kretanje od kluba do Sava promenade, gde je prema poslednjem dostupnom snimku sa nadzornih kamera krenuo ka Ledenoj Savi. Signal njegovog telefona uhvaćen je dva puta iz reke, a jednom i sa Velikog ostrva. Od prvog dana pratim potragu za Matejem i čitam tekstove o njemu. Iako do sada nisam nikada tražio nestale ljude viskom, odlučio sam da potražim ovog mladića. Počinje priču čovek koji se javi iz Slovenije. Pošto nema mapu Beograda, koristio sam mape sa interneta, odnosno na Google mapi sam uključio opciju Earth. Krenuo sam od Gotika, visak me je vukao desno, ka Sava promenadi. Došao sam do mosta, ali tu nije pokazivao ništa, pa me je poveo u Travničku ulicu. Kako objašnjava, u ovoj ulici, blizu jednog fakulteta, visak daje čudan znak. Pokazuje mi da je Matej tu, u Žbunju, na napuštenoj zemlji, iza nekih parkiranih automobila. Ne daje mi znake da je on u vodi, niti na Velikom ostrvu, ali ne daje ni signal da je živ, zaključuje naš sagovornik. On ističe da je ovo uradio samo u želji da pomogne. Bavim se čišćenjem čakri i energije u kućama, nikada nisam tražio ljude, ali želim da pomogne da se Matej nađe. Priča o njemu me je veoma potresla, možda i grešim, ali smatram da nije na odmet proveriti, ističe. Interesantno je da je Periš zaista prošao kroz Travničku ulicu po rekonstrukciji srpske policije.